Vladimir. Evo, poštovane dame i gospodo, ovaj amandman na član 47 posvećujem svim narodnim poslanicima iz vladajuće koalicije koji su zainteresovani da čuju šta mi predlažemo da se briše u ovom predlogu zakona o privrednim komorama. To su, poštovana gospodo, kada je reč o članu 47, to je 5 stavova koje mi možda ne bismo brisali kada bi osnovna logika ovog predloga zakona bila usklađena sa onim što je sistem ideja, verovanja, vrednosti i mišljenja koje formalno zagovara ova vlada. Ali kada mi uočimo da je delanje jedne vlade u suprotnosti sa onim što je formalno saopšteno kao sistem ideja, verovanja, vrednosti i mišljenja u politici, onda je neophodno, poštovana gospodo, da reagujemo na ovaj način. I ja se samo nadam da niko od gošći ili gostiju iz vlade Republike Srbije koji su danas tu neće ni u jednom trenutku bilo koju našu kritiku ili primetbu ili bilo kakvu opasku da doživi lično. Ovo je politička institucija. Mi ovde razmenjujemo argumente koji proističu iz različitih sistema ideja, verovanja, vrednosti i mišljenja. Dakle, svih 5 stavova, evo gospodin Babić to hoće da čuje, člana 47, mi predlažemo da se brišemo. Obrazloženje za brisanje ponudili smo i u pisanoj formi, uputili u vladu i saopštili da je amandman na član 47 podnet radi usklađivanja sa prethodnim amandmanom, prethodni sa prethodnim, onaj prethodni sa onim prethodnim i sve tako, poštovana gospodo, do člana 1, do amandmana na član 3 i do amandmana na član 9, koji sadrži temeljno obrazloženje naših amandmana briše se, poštovana gospodo. Hvala gospodine Arsenoviću, vi se ovde jedini među predsedavajućim striktno pridržavate poslovnika naše Narodne skupštine. Svaka čast.